I evo, ovo sam danas sve pravila. Potaš čorbica je gotova od povrća i belog mesa, kupus salata, omiljeno jelo moga Davida, piletina u ovom softu. Ovo je napravljena sirnica. Evo, baka će sada da vam pokaže sirnicu. Voli vas vaša baka. Evo je, hopa, vruća, pečena. Voli vas baka. Uživajte. Evo, to je današnji ručak. Nije nam slava, ali mislim na sve koji slave. Ja mislim da će ovo biti divan, prijatan ručak svima. Potaš čorbica, brokoli, karfijel šargarepa i belo meso. I belo meso, Davidovo omiljeno. I sad ćemo da pokušamo da isečemo. Još je vruća, ali nema problema. Evo je sirnica lepa. Malo teže, ali ništa nije teško kad se radi, verujte. Voli vas vaša baka. Evo, sad će baka to do kraja ovde i ovde da isečemo. Da bi videli presek bakine sirnice, ja ću to sve staviti u live. Evo, vidite kakva je. Voli vas vaša baka. Srećno, uživajte. Tako, uživajte u lepoj hrani. Ljubi vas baka. Živeli.